zato nam snežem, to nas lepo snima. Ovdje imam moju Milicu. Mi smo radile 4 časa jednu pesmu. Kako se zove ta pesma, Anđele moj? Voda radosti. Voda radosti. Pa smo mi potom, dok smo učile tu vodu radosti, svašta nešto učile. Učile brojanja, učili legata, učili note. Milica je to za 4 časa uspela sve da nauči i da me onako ubedi da je jedna ozbiljna, ozbiljna violinskinja. A danas smo se bavili jednom mnogo lijepom aktivnošću koju onako svi treba da praktikujemo. A to je maženje, nežnost, blagost, je li tako? Strpljenje, je li tako? E, a kako je to Mica sve uključila u sviranje svoje ode radosti, vi slušate uskoro. Kad moja lepotica bude spremna, mi krećemo. Da je pronađemo prvo Mica. Mogu da si sviram uvod? Znači, rekli smo slobodno, ne moramo od žabice, nego od sredine, i na lepo mazimo. A kako se moja Mica? E, tako je, Mica, Mica super, udari gudalo. Znači, sveša da svira uvod. Moja. Idemo poslednji red. 3 i znači to je bilo jako dobro, s tim što malo žuriš na ovom ta, ta, ta. Hoćemo još napad da pokušamo. Samo to ispravi. Sve ostalo ti je fantastično. Hoćemo? Ajde. Čekaj, polako. Kako držimo levu rukicu? Ajmo polako. Tako je bila. Znači, i polako, bez žurbe, Mico. Thank you.
da se nauči na pamet, da te bez veze ne remete gledanje, ne remete gledanje u nota i ti ćeš biti jedna carica. A meni se danas je jedan jako težak zadatak. Znaš i koji? A šta ćemo dalje, micikice? Nisam smisla, nisam očekivala da ćeš za 4 časa naučiti ovu radost. Pa eto, radim s decom po 8 časova. Sad si me onako malo ubrzala. Sad će sveže da smisli, a mi ćemo da se odjavimo. Tako? Ćao! Ćao!